Nagrade koje će oni danas osvojiti su manje više simbolične nagrade sam na samom događaju. Ono što je zanimljivo za tri pobednička tima je da će tri pobednička tima sa današnjeg takmičenja pridružit će se pobedničkim timovima sa još tri challenge-a ovakva koja se organizuju u Srbiji i učestvovat će na nacionalnom finalu koje će biti održano 20. i 21. aprila u Beogradu.